Umusio se dok je javno izgovarao rečenicu koju su mnogi očekivali da čuju. Anđelo Ranković važi za pristojnog momka koga drugi ukućeni obično vole ili barem ga tolerišu. Ipak on je sada bio u nezavidnom položaju jer je morao da bira tokom nominacije između dva svoja prijatelja, Miljane Kulić i Nenada Macanovića Bebice. Nije mu bilo lako te se umusio i obrazložio zašto će ipak da nominuje onu osobu koju mnogo duže poznaje. Neće se vraćati u prethodne sezone. Bebica je izuzetno brižan i pažljiv, nesebičan prema meni od samog ulaska. Miljana je hiperinteligentna, duhovita i zabavna. Bebici mi poručuju da nije u redu ono vređanje posle raskida, a Miljani da ne treba da cepa stvari. Prema meni su oboje korektni, ali kako sam i rekao u startu, nakon ulaska želim da se držim samo onim što se dešava u ovoj sezoni i na osnovu toga da analiziram. Prošlost me ne zanima. Ja nominujem Miljanu, iako je poznajem baš dugo, rekao je Anđelo. Miljana ovo doživjela kao veliku izdaju, te nakon što je završio, istakla. Iznenađenje večeri mi je Anđelova nominacija, to stvarno nisam očekivala. Miljana se zbog svega toga i rasplakala.